E sad, šta bi radio? Čudna rubrika, čudna pitanja. Postogao ćemo, skačemo u krugovima ili da crtamo ustima nešto? Skačemo. Zašto? Nome gustima. Pa, crtamo ustima, se zezam, okej. Okay. Šta bi radije? Filipe, šta bi radije? Da te ispale iz topa u cirkusu ili da te ispale ortači za odlazak na more na Ibicu? Mobri stopa. Normalno. Ibica svaki vikend, realno. Ibica i Dželjana svaki vikend. I stopa letim gde hoćeš, brate. Da. Dragomir, to jest Radmilo, šta bi radije? Bauljao i čarlijao ili uvek bio straight? Sačekaj. Gotovo. Ovde. Uvek bio straight ili Buljović? Pa kako straight? To je čudnovato pitanje. Iskreno da, znaš, jest, brate. Jest, baš je... Jeste, jeste. Zato što je straight, može pa uvek Buljović i Čarlija. Da, da. Opra dušici i noge, sine. Šta mu nožica od bube? Nožica od bube, da. Bauljović je normalno. Da se ne lažeš. Gasta se, šta bi radije? Spavao s jednim muškarcem ili ponovo prošao kroz tajlandsku Golgotu? Tri godine ako treba, vrate, minimum. Ili sa dva muškarca. Što pa, to nije bilo ponuđeno, ja sam čelak. Jesi se ikad tamo na Tajlandu zeznuo to muškarac, žena muškarac? Nisam, stvarno. Nije se zeznuo, naravno. Ja sam, preko sam i prošli put, bio sam iz fazona da stvarno nešto naleti, stvarno se oduševim. Ali nije naletalo, tako da nisam... A znaš, nije na Tajlandu, ali u Beogradu. Nisam egzibiciju dizuo. Ale, znate poruku kako na Tajlandu provodio da li muško i žensko, znaš što? Daš im pići. Šta? Stand up. Dođi. A svi me dodirujete, ba, šta mi... Stalje, pa kako? Znači, ideš u klubu i samo ako ti... Razumeš se? Aha, aha. A kao ima zmijicu. Pa kao ima, da. Ako se breci, da. Svako se peri, samo. Maro, šta bi radije? Da se izblamiraš pri svakom javnom nastupu ili nikad do kraja života da ne okusiš ni kap alkohola? Pa, prvo sam... To je to, jel? Pa, nisam neki fanatik, tako da bolje da ne okusim ni kap alkohola. Nije mi nikakav ono... Da. Guljam i črlijam gušt. Dušice, šta bi radije? Da se nađeš oči u oči sa kobrom ili s pitonom? A koje je kobre, naše jedinice? Obi su zmijice. Ovaj davi, ovaj otrov. U kanalu si kako god okreneš, obi su zmijice. Sa pitonom je... Stani da objasnim! Ali obi su zmijice, ba, to je tri... Ne, ja sam pitona držala u ruci. Pitona zmiju od beđe što je doneo i ono... Među ži reptile. Imala sam taki... Iz Leskovca kod Marka. Nije tačno, stanje ti po... Kažem, znala sam će pogrešno zvuči. Pa ja ti kažem još dve zmijice, ba u kanalu si bavio. Piton je dvije zmijica. Kobra je otrovna. Tako je. Ali piton je jači gaz. Pa neko bolje da... Marko iz Leskovca. Sluš, da peđe ima, ne, ja sam zaista imala čak i leopard gekona. Uzela sam od peđe, leopard gekon je gušter, ono što se kao smeška i to. I ovaj... To sam kupila sinu za rođendan jednom. Da, smesa, znaš ovo je sladak. Imao, to su oni prozirni onako ovaj. Mnogo su slatki, ti mušteri. Pokaži sliku. Ovo je jači gas malo. Prozirni leopard, što se smije gekona. Onda sam imate na mom Instagramu slike kako ja držim i male pitone i velike. Znate ih. Da ne redi dušice, šta ćemo, vidiš? Ja pričam o zmiji. Dragomir desnih 14. Pa ja pričam o zmiji. U redu, znači... Ne, sve što je ozirno jasno ime. Dragomir desnih. Naravno, tako sam prigledala poru, ali stvarno, da... S pitonom realno imamo veće šanse. Hteli smo... S pitonom nekako... Tačno, bravo. Hana, šta bi radije? Da moraš da budeš Filip Đukić ili Dragomir Despić? Dragomir Despić. Zašto? Pa nekako je cool, svoje. A Filip nije. A Filip nije. A Filip sve suprotno. Ne, i on je, ali... O koji jebe Filipa? Kako Filip? Daj mi tečaj, idem. Hana, brate, mili, baš si sad ono... U kanalu Filipa... Prisna. Što? Pa... Ne, samo sam iskrena. Dobro, u redu. Eto, dueta nekog, brate.